Die Ordnung herrscht in Berlin. Порядок восстановлен в Варшаве. L'ordre règne à Paris. Ред влада у Паризу. То нам чувари реда. Već vekovima proklamuju. Ti veseli pobednici. Nikako da shvate da red koji je neophodno održavati krvoprolićem neumitno juri ka svom kraju, ka svojoj sudbini. Red vlada u Berlinu. Bi glupi lakeji. Vaš red je izgrađen na pesku. Sutra će se revolucija ponovo dići. Zazveckaće oružje i na vaš užas. Uz prodoran zvuk fanfara proglasit će. Bila sam, jesam i ponovo ću biti. Crvena roza je netragom nestala. Sad niko ne zna gde su joj kosti. Sirotinji je ona istinu propovedala. Ali su joj bogataši glave došli. Zatvorit ćemo naše oči, ljudi! Ljudi! Otvorit ćemo naše oči, ratnici! Ratnici! Izdignite nas iznad vode, anđeli! Anđeli! U ponor vraga ispod vode, demoni! Demoni! Zatvorili smo naše oči, ljudi. Ljudi! Otvorili smo naše oči, ratnici. Ratnici. Snagu dajte da letimo iznad vode. Ptice. Ptice. Hrabrost dajte da umremo ispod vode. Ribe. Ripa.